Nikolija, da vam pevam. Slušaj, slušaj, slušaj. Pesme žive. Kraljica narodne muzike Vesna Zmijanac pozdravila je sve novinarske ekipe koje su iz časa u čas pratili žurku decenije. Sretan rad. Sretan rad, ljudi. Pa ja moram da vas razumem, ja sam ovde sultanija. Da vrurem, ne dam nikom moj da tira. Uprkos minusu, sultanija nas je sve nasmela, a ona je obećala dobru žurku i dobar provod. Ali nije ni isključeno da će se Vesna latiti mikrofona, što posebno priželjkuje njena ćerka Nikolija. Sve je spremno, svi smo raspoloženi, idemo da slavimo, idemo da uživamo večeras. Eto da budemo mojoj koleginici na pri ruci za današnji dan koji je, znam ja po sebi, ni malo lak, znate. Samo po deci možete da vidite kako godine idu. Ja se nadam ako me prozovu. Ne, ja sam zato povela mamu. Kako bude trebalo da se zapeva. Da se pela. Eto, vidite zašto ja služim. Znači, ona će sa Anastasijom i sa Veljkom da peva na drugo mesto, a ja ovde za ozbiljan svet. Znači.